Moram vidjeti taj burger kakav je. Sremac je rekao da je burger dobar. Čekajmo kod Bake. Znači, Toši Munar je drugi lokal. Kod Bake 2 se zove. Do 12 rade. Ima telefon. Koji burger mogu da poručim? Ja ne znam kako se zove burger kod njih. Ključite ti u hranu ako se pojaviš tamo opet. Neće, dobro ste koji. Jedan Bakin burger, kako? Mek kao Dekin. Evo im ga telefon. Ali gde im je meni? Jer imam Glovo kod Bake. Pljeskavica, grmilica, punjena pljeskavica, režilica. Burek, pomfrit, roštilj, palačinke. Kako je ovo Glovo, brate, nema burger? Pomfrit. Možda nema burger kasno uveče. Kakve veze ima, mora da ga ima na meniju pa da ga precrta. Ajde zašto da ih zovem da ih pitam da li imaju burger. Hoćemo burger da probamo. Stavi na zvučnik, stavit ćemo na zvučnik. Korisnik Jetel mreže nije trenutno dostupan. Molimo, pokušajte kasnije. Telefon je malo izgoreo. Šta da radimo? Hoćete da me čekate da odem tamo da poručim? Neće biti pola sata sigurno. Čekat ćemo, streamuj live. Nek ti donesu bre. Zovi samo IRL, idi tamo. Zovi da ti Baka donese. Realno treba bi da mi donese, brate. Kakav je lik. Toliko mi duguje makar. Idem, brate. Idem da vidim šta ima. Idem da poručim ako može se poruči. Idi sad trči. Ljudi, stream će biti ovakav. Pustit ću vam nešto gledati u pozadini. Gledajte što dio klip. Evo tamo dok se ja ne vratim. Ovo je jedan od jačih klipova koji smo imali. U današnjoj epizodi smo casual. Gledajte Viva ovo. casual. I ovaj lokal je izgorao i ovaj je zapaljen. Viva casual je također zapaljen. Imaš mene sa ženom kad... može. Odlično, tamo ću tebe da puštam. Je li to na Slovenska ljubav? Ne, na meni. Na meni. Dobar Gledajte dan Sremce. i dobrodošli u novi video. Danas veliki pozdrav za radnike, veliki pozdrav za Baku, veliki pozdrav za ljude. Evo te ko da sam znao, brate. Tu sam za trenutak samo da operem ruke. Nekom liku se sjebao auto, morao sam da dižem kola, brate, rukama. Ja ne sam, ja još 3 čoveka. Sad ću vam pričam, ajde sad ću vam. Lovačke priče. Jao, koji ste slamači. Okej, evo ga. Burger. Ovo je novi način pakovanja. U Bulevari su već počeli ovako da pakuju. Od sutra ga pakuju zvanično svim ostalim lokalima kao smash burgere. Bakin burger i koca. 700 dinara. Toliko je koštalo. Za promjenu dobio. Lično sam je uzeo. Šta je priča? Sad dolazim ispred lokala i sad dostavljač, jedan lik, Glovo dostavljač, vozi punta i propao mu točak sa puta. Pošto ima jedan... Može se vidi. Tačno ću sad vam pokažem. Sremac je to sigurno ovdje pokazao. Evo ga ovaj deo. Gde je parkirana ova Škoda ispred lokala. Vidite ovaj deo. Lik je uletao kolima i propao mu je točak skroz ovdje. Nije mogo da se izvuče. Znači na ovom je bukvalno cijel auto mu je propao na točku. I ja dolazim, vidim dva lika pokušavaju da ga dignu, ne mogu da ga izvuku, razumeš? Ne mogu da ga izvuku. I ja rekao, momci, čekajte da vam pomognem. I stanem i ja još dvojica dižem ovaj kao u rikverc i izvučem auto. Dignu sa dinamitu, hashtag lovačke priče. Brate, ja ću stvarno ja stvarno pretvaram u Kristijana Golubovića, majke. Ali stvarno se desilo. Bukvalno su mi bile prljave ruke, išao sam gore da opravim ruke, oprosto ruke. Bili su mi crne ruke od ovoga, zašto sam hvatao ispod točka, brate, ovaj deo. Lovačke priče, nije se desilo. Koji ste vi smarači, brate? Koji glovačke priče? Ajde vidimo kakav je burger, brate. Ajde, nisam nikad probao kod Baki burger. Ajde vidimo šta mi ovdje očekujemo. Da vidimo kako ovo deluje. Jesmo spremni? Burger kod Bake, mek kao Dekin. Bakin burger. Opa. Evo ga, Bakin burger, mek kao Dekin. Ono što možemo odmah u startu da vidimo. Lepinja je drugačija. Zapravo izgleda dobro, a? Dobro su mi ga napravili. Sad možda malo zašto sam ja Milan šrdio pa mora da ga napravim malo bolje, ali izgleda stvarno dobro. Pogledaj ovo. Vidi kako dobro izgleda. Ocenite burger. Izgleda suvo. Kako izgleda suvo, si lud? Kakva je to sad lepinja? Ovo je neka drugačija lepinja, vidite sami. Mislim da ni kod Sremca nije bila ovakva lepinja. Možemo čak i da uporedimo, sad čekaj da vidimo. Da vidimo, promenili su lepinje definitivno. Gde je Sremčev burger? Da, skoro drugačije. Gledajte kako vidite ovo. Znači, pogledajte ovo, pogledajte ovo. Ovo. Lepinja sa susamom. Lepinja sa Suzanom. Da, vidi se razlika, evidentno se vidi razlika. Moraš da se vadiš sada, ne vadim se ja nikad, brate. I ovo kažem kako jeste, ali ovo zapravo izgleda stvarno lepo. Znači imamo krastavce, imamo meso. Još jedan da pogledajte kako izgleda. Pristojno deluje. Stvarno deluje pristojno.
Ne mogu ništa loše da kažem za sad. Lepinja je mekana, stvarno. Lepinja je mekana. Ponovo bačen molotov, gledaj Bakin story. Nije, brate, malo pre sam bio tamo, ne može gledati, ne zajebaj me. Je može? I radi Hrvatica, nije bila Hrvatica. Ajde vidimo kako je. Ovo je zapravo jako dobro. Ovo je odlično. Hashtag prodao se, jebi ga, znam. Hashtag plaćena reklama, znam. Burger je odličan. Sviđa mi se jako. Meso ima priču skroz. Drugačije meso nego što je bilo kod Sremca, pogledajte. Meso, bukvalno, kao McDonald's. Znači, meso u ovom burgeru je gotovo identično kao meso iz Meka. U tom je fazonu tanko. Na čumuru je, to je bonus zašto je na čumuru. Ostaje se ukus dima. Nemam zamerku za ovaj burger. Zaista nemam. Nemam zamerku za ovaj burger. Ovo je sve na mestu. Nije najbolji burger ikada, naravno. Ovo nije najbolji burger ikada. Ali je jako dobar. Jako je dobar, nemam zamerke za ovo. Pljeske su iste kao iz Meka. Bukvalno 1:1. Ocena jaka 8. Burger lepinja odlična. Meso odlično. Prilozi jako dobri. Burger sos i dalje kida. Znači burger sos, kao što sam rekao i prvi put, burger sos je odličan. Topčina. Preporuka. Ne znam kako se zove ovaj burger uše. Milane, znamo da je javljeno slab da preradim, ali ne mora baš tako. Ne, stvarno je dobro, jako je dobro. Malo pre sam sada pričao sa radnicima tamo. Rekli su mi, od ponedeljka se skraćuje meni. Znači, izbacuju nepotrebne stvari, to sam ja isto rekao, pričali su baš malo pre bilo u hrani. Izbacuju se neke stvari, dekini, burgeri i neka čuda koje nemaju smisla. Ovi burgeri su se, znači kao što sam rekao, ovo je neki novi način kako pakuju ove burgere, to su mi rekli. Znači sad ide u celofan kao smash burgeri, da bi bili duže topli, što je odlično, tako i treba da se pravi burgeri. Promenili su dosta stvari, vidi se, ovo se bukvalno vidi da su promenili gomilu stvari. Iskrena preporuka. Odlično. Jako sam zadovoljan. Jako sam zadovoljan i prijatno sam iznenađen. Istina, iznenađen. Odlično je. Momci su iskidali, iskreno. Momci što su spremili su ga muški. Ajmo ljudi, prelazimo kod Tome Bajkera. A čemu to? Na vaš PayPal je lačno nego je $3000, Milanius. Check your PayPal. Check your PayPal, to je to. Ali stvarno je dobro. Evo, pogledajte, a gledaj, evo, možemo da poradimo, evo ga. Vidimo kako izgleda sa Sremac kad je, Gledajte, ne može, nije to, nije, vidjeli ste kako je, znači, meso se, skoro su promenili meso. Meso je sad izgleda, znači ovo delo je kao čuftice što kaže ovi likovi. Meso je 1:1 kao McDonald's meso. Znači, kao iz Big Maca. Znači, kao meso iz Big Maca je, taj fazon je sada. Znači, tanje, već, mislim, sviđa mi se. Burger i Coca-Cola mi izašlo $700, što je za burger odlična cena. Znači, promenio se burger, dosta se promenio burger. Pogotovo odnosno na ovo što je Sremac jeo. Vidio, vidiš kako izgleda Sremčevo. Ne može se poredi, bukvalno. Još plus 300 evra. Što mi to radite? Ali Baka Prase, velika pohvala za ljude koji rade. Odradili su muški posao, burger je dobar. Ima Milanovu preporuku.